Trotoar u Železničkoj ulici u Staroj Pazovi uskoro će biti rekonstruisan, odlučeno je na 26. sednici Izvršnog odbora Saveta mesne zajednice Stara Pazova. To je trotoar u Železničkoj ulici koji je u dosta lošem stanju i donešena je odluka da se on popravi i da se građanima napravi jedan trotoar malo dugotrajnijeg roka, kako bi rekao, on je dosta davno rađen. Izvođenje predviđenih radova za koje je potrebno oko 968.000 dinara sa PDV-om nadgledaće javno preduzeće Opštinska stambena agencija Stara Pazova.